Srednja vaspitna grupa dece iz predškolske ustanove Rakila Kotaro Vuka Depadansa Dečije carstvo imala je priliku da poseti kickboks klub Kolubaru i upozna se sa ovim dinamičnim sportom. Poseta je deo projekta pod nazivom Rukavice, koji se sprovodi pod vođstvom vaspitačica Milice Mitić, Ivane Polomčić i Aleksandre Nekić. Cilj ove posete bio je da deca steknu uvid u kickboks kao sport, ali i da se upoznaju sa opremom koja se koristi kao zaštita tokom treninga i takmičenja. Deca su imala priliku da vide kako izgledaju rukavice i štitnici za noge i šake, kao i kako se pravilno koriste. Osim toga, upoznali su se i sa osnovnim tehnikama kickboksa i saznali više o pravilima i etici ovog sporta. Katja se zove i imamo veliko godine. 4 godine. Katja, gde ste svi došli danas sa svojim vaspitačicama? Došla sam ovde da vidim šta sve ovde ima. A kakav je ovo sport? Jel ti se dopada? Da. Naučili smo kako se boksuje, kako se sve radi i tu. Jel ti se sviđa boks? Da. Jel se ti baviš nekim sportom? Bavim se nekad. Pa kakav je to sport? Šta ti treniraš? Ja treniram karate. 4 godine i zove se Petar Petrović. Jo, kako ti je lepo ime, Petre. Gde ste danas, gde ste došli sa svojim vaspitačicama danas? U kickboks. Jel ti se sviđa kickboks? Da. O, kakav je to sport? Pa udaraš rukama. A nogama? Vi u vrtiću, kao što smo mi čuli, radite neki projekat vezan za rukavice. Pa kakve sve to rukavice mogu da budu? Pa bokserske. Još? I da možemo da zalepimo, da nam to bude sumisko. A reci mi, jel nosiš ti rukavice, na primjer, zimi? Da, to nam se okaviši samo kad sneg. A ne se baviš nekim sportom? Plivanje. Tokom posete, deca su bila izuzetno angažovana i zainteresovana, postavljajući mnoga pitanja trenerima i vaspitačicama. Vidno su uživala u mogućnosti da probaju opremu i izvedu neke osnovne udarce uz nadzor stručnog osoblja kluba. Kickboks klub Kolubara srdačno je dočekao malene posetioce, izrazio nadu da će neki od njih možda postati budući šampioni u ovom sportu. Zapravo je bilo lepo druženje, jeste bio težak trening za njih, ali da bi se više umorili, da bi večeras lepo spavali. Biće bolje. Koliko dugo ti treniraš kickboks? Kada si krenula i kada je možda i neko optimalno vrijeme da deca krenu da se bave ovim? Pa pravo vrijeme je možda nekih 5-6 godina. Može i ranije, ali u principu oni ne shvataju šta kako. Vidiš, i oni imaju 4 godine pa su malo neozbiljniji, ali normalno je to. U ovom sportu sam 13 godina. Pola svog života sad već, jer sam krenula sa 13 godina i sviđa mi se. Kada me neko pita šta najviše volim kod ovog sporta i zašto sam vezana za njega, zato što daje samopouzdanje. Vidim da je to i proširilo se kod ostalih žena, jer su bili svi u fazonu da je kickboks sport koji je za muškarce, da je kickboks namenjen samo za njih, da su to tuče. U stvari ne, razbila se predrasude, što mi je jako drago, jer veliki broj žena je zastupljen sada u klubu. I ono što si ih naučila jeste važna lekcija, da se udarci ne koriste van sale, da su namenjeni samo za ovaj deo kada se dođe. I da li u nekom od njih prepoznaješ možda buduće kickboksera? Pa verovala ili ne, da, ima više devojčica nego dečaka, jer verovatno, ali da. Zapravo u današnje vreme šta se sve dešava, uopšte nije namenjena tuča za ulicu, jer ništa ne rešava, ali oni će to shvatiti vremeno, verovatno. Mislim da je okej da dođu da... zbog sebe, zbog fizičke aktivnosti, malo razrađuju i mozak. Kickboks je, znaš, ti sama sport koji uključuje apsolutno sve, od misli do svakog dela tela. Ono što smo primetili u poslednje vreme, da pored redovnih kickboksera koji vežbaju i spremaju se za takmičenje, dosta rekreativaca ima i dosta žena. Tako je, da. Uglavnom su pitanja kada su termini i kako. Termine zakazujemo prema svakoj osobi pojedinačno, što je za razliku od prošle godine malo promenjeno. Zastupljeni smo u sali 7 dana u nedelji, tako da smo na raspolaganju kogod želi da nam se priključi. Ovakve posete predstavljaju važan deo obrazovnog procesa u vrtiću, pružajući deci širok spektar iskustva i mogućnosti za razvoj njihovih interesovanja i veština.